Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Medved jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te, druge to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj, druge to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Majmunisanje sa Midžijem. Jesi li tu, Medo Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? O! Tu si, Charlie. Charlie, šta to radiš? Charlie? Charlie! Charlie! Trebalo bi da budeš malo oprezniji, Charlie. Nešto se mnogo majmunišeš danas. Stavio si rukavice na noge. Ti si majmun. Pretpostavljam da majmuni mogu nekada da se blesave. Ali ako ne budeš pažljiv, možeš nešto da slomiš ili nekoga uplašiš. Zašto ne izađeš napolje i ne zabavljaš se u bašti? O, pada kiša. Mislim da ne možeš sada napolje, Charlie. Charlie, stvarno bi trebalo da se smiriš. Možeš li da budeš majmun, a da se ne majmunišeš toliko? O, sada si na pravom mestu, Charlie. Ako se majmuni majmunišu i stalno skaču, onda je džungla pravo mesto za to. Ti si pravo veselo majmunče, Charlie. Sve mi to izgleda jako zabavno i izgleda mi da imaš celu džunglu samo za sebe. Sada možeš da se majmunišeš do mile volje jer nema nikoga okolo da uznemiravaš. O, izuzev Midža. A on je tigar! Bolje se malo smiri i ne pravi toliku buku, Charlie. Niko ne voli da ga uznemiravaju dok spava. A pogotovo ne tigar. Pažljivo, Charlie! O, ne! O, zaboga! Tigar Midži se probudio! Izgleda da si se izvukao, Medo Charlie. Bio si vrlo srećan. Mislim da će sve biti u redu sve dok budeš miran. Charlie, to ne znači biti miran. I mislim da ne bi trebalo da se igraš hranom, pogotovo ne pored uspavanog tigra. Ponovo ćeš da probudiš Midžija. Bacio si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 banana. Sad si nadrljao. Majmunisanje oko tigra nije dobra ideja, Charlie. Oni imaju duge i oštre kandže i imaju oštre zube. I ako hoćeš da ga ne iznerviraš, bolje prestani da bacaš te banane. Tako je, Charlie. Samo se ponašaj lepo i mirno. Bubnjanje nije lepo i mirno. Prestani sa tom bukom, molim te, Charlie. Midži će se probuditi i bit će veoma ljut.
Ah, molim te, Charlie, budi razuman, smiri se. Ko zna šta je sve u stanju da uradi pobesneli tigar? Wow! Ovaj tigar ima zaista jak urlik. To je već bolje. Čišćenje je mnogo mirniji posao. Ne, Charlie! Izvini. Hoćeš da mu se izviniš. To je vrlo lepo od tebe, Charlie. Čekaj, zar tigrovi jedu banane? Eto, Charlie, vidiš kako je sve lepše kada je mirno i tiho, zar ne? Divno je šta sve možeš da učiniš pomoću mašte. Mislio sam da više nećeš da se majmunišeš, Medo, Charlie. Šta? Nisi to ti, to je Midži. Pa dobro. Doviđenja, mali Medo, Charlie. Doviđenja svima. Vidimo se uskoro.